Sad ćeš nešto ljudi ostalo bez posla. To se zove kolateralna šteta. Ja. A nama kolateralne pare. Pa šta ćeš? Nekome se mora smrknut da bi se drugom svanulo. A ja? Ma, a reci što si me zvao? Pa kad smo već kod svitanja ovdje kod nas svanulo. Ma, nemoj. Stvarno? Tako kažeš, 18 godina, neviđen talent, a? Pa kod je tako, prođe, šalj ga odmah, nema šta čekat. Važi, važi. Ajde, čujemo se još, bog, bog, bog. Dobre vijesti, grofe. Dobre, koma, genijalne. A kaj to? Pa Rođo, Markiša mi šalje malo gojka, 18 godina, neviđen talent za nogomet. Točnije, vrhunski golman. I hoće da ga frknem u neki jaki klub. Dinamo? Ma jok, Milan, Manchester, Arsenal. U rusku ligu mogu odmah, samo nazovem dva broja. A fino, fino. Samo mu počeli zarađivati trgovinom ljudi. Šta je tebi, koma? Znaš nešto. Samo da ne bude ovi slučajni žrtava. Idem ja vani sve isplanirat bez smetnji idiota. Bog. Moj sasret na auto jako. Graf. O, mali. Evo. Kako si putovo, a? Evo, dobro. A putovat ćeš ti još duže, znaš, samo za dobre pare. Koma, šta čekaš? Tovari su čovjek u stvari. O, Rođo, a? Što si spretan, a? Ajde, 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 ajde ti sad sjedi naprijed, ajde, ajde, ajde. E, dobro došao. Još brže ošao. Ali za velike pare, komice, znaš. Ajde, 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 ajde. Ne, Jure, ja ti velim, mi samo mu to trebamo pustiti. Gož, jer Ladić je tu branil sve po PS-u, od početka do kraja. Pogled sad to. Jesi vidio? Cijeli ti kak nju skinu. Stari moj, pa rada, i to školski, kuž. Jeste vi sad vidjeli kako on to loše degažira? Kaj, kaj? Kaj sad ti, kaj? Pa što? Nije golman samo tamo da stoji između branki, razumiš? On mora čitati igru, Jure, on mora misliti, on mora gledati, će dodati, kad će puca, kako će baci loptu u teren. Čekaj malo, Lili, misli samo što ti nama ovješnjavala tu golmanske vještine. Evo, evo, jesi vidio sad ovo kako je loše bilo? I što da je sad tu bija protivnički igrač? Ha? Gol čoviće bi bija, gol! Jel vi znate da je najvažnija sposobnost jednog golmana? Procjena, razumite? Pregled igre na terenu, obrana, kako će dodati, kako će frša, kad će se baci, kad će se boksati, sve to! Znaš kaj, ako neke znam, onda znam to da je sad vrijeme, evo, za boksanje. O, grofe! Pa di ste, moji mačići? Pa ajde, ajde, Gojko, nemoj ti stid, samo ti naprijed. A tko je mladi gospodin? A ovo je Gojko, budući golman hrvatske reprezentacije. Jeli, a? Pa promotrimo to malo. Čekaj, kažeš sportaš? Pa bravo, dečko, svaka čast. U zadnje vrijeme svi su dečki nekak mlitavi, mlohovi, uopće ne paze na sebe. Bravo. Ja vidim ja, ti takako paziš na svoje tijelo. O, pa mali vragolan. E, Sanja, ja moram ići, doveo sam ga zbog jedne usluge, jako mi je važno. Malog moram prodati u neki veliki klub, a vi bi mu mogli malo pomoć oko ove dopisne škole, da ispolaže ovo ispita što ima. Aha, o, pa nema problema, grofe, ko da u dopisnoj školi puno traže znanje. E, super, super. Ajde ti, Gojko, smjesti se ti kod kuće. E, ja sad moram ići, imam puno obaveza, a vi pripazite malo na Gojka. Ajde, vidimo se. Bog, bog. Ćao, grofe. Bog. Da. A otkud si mi ti, mali, a? Iz Grabove, drage. A ti ti je to? Uma kralj Ljutog Dolca. I želiš biti nogometaš, jel? Aj, vele, da će biti velika zvijezda. Nice, nice. Pričekajmo pa vidimo, nice. Da. Cure, čuo sam da je kod vas poznati golman, di je? Trebam autogram da pokažem friendovima iz razreda. Pa evo ga. Aha, ti. Pa ti nisi nogometaš. Šta nisam? Ma je, glavom i bradom. Pa di ti braniš, ja te nigdje nisam vidio, nemate ni na sličicama. Biće. Jednog dana će biti velika zvijezda, znaš? Ma da, bit ću ja velika zvijezda kad narastem. Ma niš, najd, bok. Bok. Nije ni na sličicama. Daj, reci Lili, šta je on sad trebalo u toj situaciji? Ma kako što je treba?
nema, čekaj loptu, čoviće, na nju ideš. A Ferdo, ima logika? Pa dobro, aj, ima, ima. Bog ljudi, smišljate li vi šta? Pa evo, baš... Baš nam sad Lili tumači kak da savjetujemo malo. Ne? Pusti Lili, meni treba za druge stvari. Eli, a što je, reci? Ti bi trebala Lili pripazit na ishranu, znaš. Mali voli masno, nezdravo, a kako će tako postati vrhunski igrač, a? Nikako, nikako. Treba njemu voća, povrća, vitamina, vlakana, to sve. Ne brini. Šteta što Bela nije tu, trebala bi mu i psihološka pomoć. To ću isto ja, pa znaš da ja minjam Belu super. Gledaj, ako se potrudiš i uspiješ, svaka žena može postati tvoja. Uključujući mene. Uglavnom. Ako postaneš bogat, više ti ništa drugo, vjerujem, mi ne treba. Gdje god da dođeš, bit ćeš mažen i pažen. A to ti je tak. Je, kak je jednom davno jedan poznati filozof rekao. Kad ti siromašan, nitko ti ništa ne daje. Ali kad postaneš bogat, sve dobivaš za badava. Jo, Viki, to je rekao onaj glumac Nick Nolte u onom filmu. Ja tako sam jedno koja je rekao kad je istina. Uglavnom, ja ću te voditi na narodnjake. Vidim da ti je to omiljena glazba, pa ćeš vidjeti kako mi to u Zagrebu radimo, a? Što vi to ovdje imate, jel? Ma, gle, ne slušaj nju. Ja ti se sad spremam na trčanje pa mogu povesti tebe, ne? Da zajedno malo. Ajme, neću, ne da mi se. Ima ja kasnije treninga, ni to mi se ne da. Alo, mali, ovo tijelo treba zaslužiti, jasno. Pa kako je rođo Markiša, a? Šta ima dol na pumpi? Pa evo mali je tu na treningu, NK Rudeš. Kako koji kluba, tu su prošli sve ove legende. Đalma Marković, Zambata, Šantek, Želimir Sablić, slavni golman, sve to tu prošlo van. I u Dinama i u Juge, ja. Ma dobro, znaš, moraš negdje, važno je da igra negdje, znaš, da ga usimimo, da imamo šta pokazat, kako kazetu, ja. A šta ti bi u Milan? Pa vidit ćemo sad Milan ili šta bude, znaš. Za Milan bi trebalo zvati onog Šimića, pa da on nazove Trapatonija, pa onda to su kentre, znaš. Ali moramo se i to vidjeti. Važi. Zvaću ja, da šta ću rođova. Nek mali sad tu trče, bit će to dobro. Ajde, bog. Evo, to je spiza za njega, razumite? Kaul, špinat, blitva, šparoga, brokula, prokula, rotkvica, maslinovo ulje, puretina, piletina. E, tako, ću ja lak von, jel tu perad ovakak jede, mislim, trebu doslovno letlu po golu. Pa, dobro mislim, ali ja ne znam da li je to baš hrana za njega, kuješ? Jel ak bo on teke refeke sve klopali, ja ti velim, on bu prošlo ko Mavrović protiv Lenoxa Luisa. Ma nemoj, a jesi ti zaboravio, Mavrović je bio spreman. E, on je ima Lenoxa u šaci. A znaš da je to istina? A dobro, ima neke u tome. A jeste čitali na intranetu što Buffon jede? A? Isto tako, nezasićene masne kiseline, zelje, ribu, vitamine, bjelančevine. Internet. O, treneru, pa kako je, kakav je mali, a? A najblaže rečeno nesolidan. Ma to je možda malo ima tremu, on je tek stigao, znaš. Ma kako je trema? Loše je to, gledaj. Jeli, ali možda je do lopte, znaš. Mali nije navikao s ovim pravim loptom igrati, on igra za crnim divim. Lopta je lopta. Usako je zrak, koji je u njegove glavi. Sredit će mi glavu, čovječe, nije to problem. Nije, a to je najmanji. Meni je važno samo da se on ne boji lopte, znaš, da on ima srce. A glava se sredi, šta? Sljedeća utakmica nam je ključna. Igra nam samo pobjeda, ne mogu riskirati. Pa sredit ćemo ja glavu do sljedeće utakmice, majke mi. A onda ćemo s njom igrati, onako ko u velikim klubovima, jel? Ja što ćemo nego igrati? Glava je to nije, u nas je malo, znaš, on da se akomodira, meni je važno da on ima srce i da se ne boji lopte. Kad neko trzne da on ostane, znaš? Večeras. Tako. Šta je ovo? Šta vama prava hrana, meni je ova tića neka. Gle, stari, sorry. Lili je dobila upute od grofa da se moraš zdravo hraniti, kuđiš? Je, ne da me izgladni do smrti, šta ću s ovim? Mali moj, ako hoćeš uspjeti u sportu, trebaš se odricat. A da, ali ne hrane, bogareti. Ne o hrane, ali da, od loše hrane. Čekaj, ako je ovo loša hrana, šta onda vi jedete? Gledaj, stari, mi ne želimo biti veliki golmani, kuđiš? Osim toga, na, tu ti je senf, pa podebljaj to. Ja nisam rekao da spotereš, nego pa vragu, a vidi mi se da ni ti ne budeš, znaš. Pa ja ni ne želim. Ja sam došao tu vidjeti malo svijeta i čut ovdašnje cajke i to je to. Dakle, ti umjesto da učiš sa Sanjom, ne, ti si se lijepo narazgovarao s Anđom, baš si se fino narazgovarao.
Osim toga da si gledal ovu utakmicu, vidjel bi kaki je Dida iz Vukom Milan, bili igrač utakmice. Nisi mene nekako bistar u glavi, znaš. Ti nemaš mentalitet pobjednika, dragi moj, neće ovo bi lako. Ma nisam ja došao tu u Zagreb sluša vaše uvrede i jest ove neke splaćine, idem ja doma. Čekaj, kud ćeš doma, stari, pa to je bar par 100 kilometara, ej. Pa idem u Grofa. Pa u Grofa, ej. Diže se, mali moj, za kasnjen buš na trening. No, čuješ ti mene, daj, diži se, grobu me bubil, ak te ne vidi na treningu. Daj, pust me, bolestan sam. Ma bolestan si, bolestan si, daj nemoj muljat. Pa ne muljam te, boli me stomak, nisam da će cijeli dan ništa jeo. Ma nemoj, a jučer si bio na večeri kod Jure. Je, pa su mi dali onu ptičju hranu. Slušaj, ako hoćeš biti vrhunski golman, moraš misliti o svojoj prehrani. Jel' tak? Na, drž! Drž! Slavu, jako slavu, znaš. Ako tak dalje nastaviš, grof bu te zbilja poslal na bolovanje. Evo. Ne znam šta ću s tim mali. Koma mi veli da si jutro si izmotavao da je bolestan, znaš? Ma sve, samo da ne trenira. Da, znaš kaj, mali je nemotiviran. Ma čini mi se da i nije neki golman. Znaš, trener ga je popljuo na pasija kola čeč. Ništa nije odbranio na treningu. Koja god lopta išla prema golu, tamo je završila. Hej, bojim se da ga neće staviti na gol sutra, znaš? He, pa ja šta ću, kažu ključna im utakmica. Ako izgube, idu u niži rang. Ma gledaj, grof, možda da mu uvališ nekakvu binku. Ma kaj ti je? Gle, on pristal mu 100%. A mi to je neki lokalni klub. Ko to zna koliko mu je plaća? Ma mislim, ak je uopće i ima, kuži. E, da. A šta ako mu ja dam pinku, on ga opet ne stavi na gol? Znaš kaj? Znaš kaj? Onda bi ga mi mogli poškakljati malo po rebrima, kujiš? Kaj? I? Ti budeš nekog poškakmat, daj, odi vriti. Možda je ovo dobra ideja, znaš. Ništa, idem ja proba da vidim. Hajde, vidimo se. Bog, grob. A kje bleš u mene, kaj? Kaj, broj, ti buš nekog poškakljiv. Stiš uopće škakljiv, a? Druga, izađi! Ma čovječa skoči u meso! Kako ide? Ma nikako. Kakav je mali danas? Ma nikakav. Evo, žali se da ga boli trbuh. Samo stoji tamo između sativa. Znači, nema šanse da ga stavite u utakmicu. Ma slušaj, imamo navijače luđe od Bebel Boysa. Kad Rudeš i Dinamo igraju isti dan, oni dolaze gledati utakmice Rudeša. Bojko je najveća opasnost za našu momčad. Ovu utakmicu ne smijemo izgubiti. A recite mi, kolika je vaša naknada za strah, a? Plaći aj troškovi liječenja, sve tu ima, a? Sve pod kontrolu, ima jedna fina krpičica, a? Pa se mi čujemo, ti njega uvali. No šta je opet ja kažem, važno je meni da se on ne bojilo. Ajde, vidimo se, bog. E, bog. O, bog mali, otkud ti ovdje? Sanja ti nema, znaš. Nije, nisam zato došao, tebe trebam. A jeli? A još me vodit na te tvoje cajke. Pa dobro, jesi lud. Pa grof će me ubiti, ma nema šans. Ne. Da, šta si takva? Ne. Gledaj, šta ću ja bez veze trenirat kad ne znam zašto? Ti meni pokaži da je tako kako si rekla, da ja ću rado trenirat. Ajde, hoćeš. Okej, ali nikome ni riječi, jasno? Evo, može. I tako sam ga ja potplatio. Pa nek si, pa nema frke. Da, gledaj, dugoročno gledano... Ako se mali ne trgne, ništa od njega. Gledajte, ljudi, svi jako dobro znamo kakvi su ti klinci, jel' tak? Dođe iz Selendre u veliki grad i onda odmah polude. Čekaj malo, evo, ja sam došao iz Selendre, pa šta mi fali? Grof, nisam tak mislil, nego ono, zbune se, kuži, strah malo, A koma, gdje je mali? Nemam pojma, zadnje kaj znam, otišele sanje učit. Ajme, meni onda dobro, glavno da ne ide ludovat prije utakmice, Kaže ja vama, on more u karantenu. Anđo, a što ti mali? Što ti
Gdje je Gojko? A? Otkud ja znam? Pa zadnje je bilo da je otišao učit kod tebe, nema ga cijelu noć. A ne znam, grofe, ništa ti se mi nismo dogovorili. A, tu ste, a? Cijela soba smrdi po alkoholu. Anđo, šta si mu učinila, čovječe? Ko je, kome što vam učinio, ko je ka? Ti, Gojku, brate. Danas je utakmica, gdje ste bili noćas, a? A, pa htio ići na cajke, da zna zašto se trudi i tato. Enđo, zakaj mene niste zvali? Ali ja se samo mislila da znaš, pomažem i treba moj neki motivi da... Ja, motivirat ću ja njega, a i tebe, Boga mi. A ti, Međede, diš se, ideš pravo u Liline ruke. Ne, nemo, neću, Lili. Halo, Lili, evo predaću ti ovog mog Međeda u tvoje ruke. Pa ga stegni, ajde. Došao si, jel? Što stojiš tu, sidi tamo. El ti znaš da ona hrana koju sam ti servirala, e to ti je mila majka prema hrani koju ćeš tek sad isti? Ja sam mislio da je... Ništa ti nisi mislio! Šta si mislio? Ne treniraš! Mi se svi tu trudimo oko tebe, a ti? Ja ne želim. Ma što ti ne želiš? Što ti ne želiš? Jesi ti kad pomislio na to što drugi ljudi žele, a? Što mi želimo? Ja sam mislio da sam ja tu bitan. Ma nisi ti bitan! Nisi! Viš... Jel viš da moš? Slušaj me vamo, utakmica je popodne, imaš još vremena. Sad kad završimo ja i ti, lipo ideš sa Viki na trčanje, da izbaciš sav taj alkohol iz sebe. Je ti jasno? A onda ima da paziš, razumiš? Pravi golman, on ti uvijek spreman. Stoji ovako na prstima 90 minuta, ka mačka. Ovako cupka, pa čeka. Jesi ti kad vidio bufona da on ovako se lipo naslonija na branku i čeka, a? Nisi, ne. Uvijek moraš biti atento. Ovako stojiš, čekaš, gledaš. Onda on baci loptu, a ti kao mačka skoči! Ti znaš što je na kocki? Znaš li da smo svi mogli dobro zaraditi? Da sam ja široke ruke, a ti ovako, Anđe, a? Ali ja sam mislila da pomažem. Aha, pa jesi, pomogla si mu da uđe u taj tvoj divni svijet gdje ti svako jutro počinje glavu boljom i mineralnom. Ovo ću reći samo jedno, Mađo. Nikad mi se više ne petljaju posao, nikad! Ti dobro znaš da ja znam razne ljude i da ću proširiti takav glas među tvojom ekipom da će te zaobilaziti u širokom luku, samo da znaš. A daj, nemoj, grofe, molim te, pa kaj ćeš im reći? Reću im da si djevica i to ne horoskopska. Nemoj, grofe, molim te, milost. Puterica, njumferica, ha, sve ću to. Hoću. Ne, mali, mislim, nikad niš. Nema šanse da bi ja, velim ti, nema šanse da bi nikad. Ja. Daj, Anđeli, da se vučete ko magla, a? Ne znam vas, a? Daj, Anđelko, nema, stari, mislim, pustim. Imamo dosta i svojih problema, koviš kut sad još. Pa šta je bilo? Pa vi ste stalno o nekim problemima, šta? Pa normalno, gle, grofu je onaj rođo poslao nekakvog malog. I navodno da je taj mali jako talentiran, ono za golmana, kojiš? Jer on bi ga rado prodao poslije. Da, od toga mali ne vre prstom mrdne, mislim, non stop neke mulja. I čini mi se da i nije baš neki talent, kojiš? Njega više zanima ovo bančinje po narodnjačkim klubovima s Anđom, nego ovdje. Dečki, pomogao bi vam, ali u ovom slučaju ruke su mi vezane. Ja bi to sve, pohapću sve! Ali, bio sam, kad sam bio zadnji puta tamo na intervenciji, naletio sam na zapovjednika. A ona Anđa u krilu. Ne, pa to je tipično, ću misliti za zapovjednika. Pa nego, slušaj. Kad on meni, da šta ja radim ovdje? Pa ja mu rekao, došao na intervenciju. A on meni šamar, istjera me van. Ej! Pa ne, i ja ti velim, danas ti više niko ne poštuje uniformu. Je, naših dičnih policajaca. Ček malo. Jel se vi to meni možda malo rugate, a? Misliš da te prtim? Da? Ne, ma da, ma. Pa kaj, ajde, moj. Bog, dečki. Bog. Kaj radite? Pa ništa, pa vidim da vi trčite, to je dobro. U zdravom tijelu, zdrav duh. Da, ja, a ovom tu baš i ne ide. Ko ti je taj? A on je budući vrhunski golman. Koji sport? Nogomet. Dobro, ne znam ja baš puno o tome, ali Bob je dobar u hvatanju svega što leti.
Da? Jesi čuo, Gojko? Ha? Sam ti rekao. Pa. Ko zna da što će ovo izaći, a? Evo ga, evo ga, trener. E, bok šefe, kako je? Dobro. Brani, a? Brani, super, super, super. E, e, nema problema, bit ćemo tamo, pa naravno. Ono, ostajete vi u ligi, nego šta, mali, mali je kamen na golu, šta ti je? E, ajde pa se vidimo, ajde, ajde, bog, bog, bog. E, mali Brani, čeče, idem javit rođi Markiš. Ajde, vidimo se, bog, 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 bog. A nisi ljudi, kaj, da se i mi polako onda spremimo, pa... E, e, ajmo, ajde, ajmo, ajde, ajmo. Psihološki. Da, rekao sam polako. Pero. Jure, ja ti verim, to ti je pet komada čistih ko suza. Ma je, gle, Fedon je svih pet mogel obranit, kojiš? Ode sve u vjetar. U mrežu, grofe, u mrežu! Ti se sve kriva, ti i tvoji narodnjaci. Ja sam mislila da pomažem. Znaš kaj, on nije jel celi dan, 24 sata, on nije niš jel, ne, a znaš li za ko je za to kriv? Ma jeli? Daj mene sluša, ne samo da bi branija, nego bi zabija kao onaj Čileanac. Ma gledaj, ma daj prestani, daj prestani. Nemoj ti mene ušutkavat. Grof, budeš moral nabavit novi biser. Ja znam jednog tipa. Ti prekini, šuti. Aj, ej, ej, popil je pet komada, da, katastrofa. Ma čujte, dobro su oni igrali, ali ne mreju oni toliko golova zabiti koliko ovaj može popušiti. Da, ja, žao mi je. Ne... Alo, rode, alo, pa koga si mi ti to poslao, jeli? Talenta osramoti čovjek, jašta je, i baci klub u nižu ligu. Ja, Milan, možeš misliti, ti Milan. Njega ti ne bi uzela rođo ni treća kazahstanska liga, znaš? Ma ja. Što ja ti ga šaljem natraga, ti radi s njim šta god znaš. Ajde, ajde, čujemo se. Bog, bog. Daj, malo tiho. Probudit ćeš cijelu zgradu. Mi smo fina zagrebačka gospoda. Bog i Bormeš, ne slušamo mi narodnjake. Kaj je ovo? Eto ono. Beži Gojkec, beži Gojkec, cuk ti bo pobegel. A kaj su dečki sad napravili? Ništa, sve je ovo preventivno. Niti onaj krepani frajer. Misliš Gojko? Pa taj frajer je antitalenat, molim te, ništa od njega. Nije htio ni trenirati, ni učiti. Pa ga je grof torpedirao nazad u Hercegovinu. Vidite, mogao je biti vrhunski sportaš, vrhunski! A ne, on je bio danguba, izgubidan, isto koji vi. I vi ćete tako završiti. Ne mušljajte li tom glavom? Wow, pa to je pravi talent, moram javit grofu.